Dragi prijatelji, na zahtev mnogih od vas odlučio sam da obradim slučaj Rosice Koceve iz Makedonije. O ovom događaju se pisalo u celom regionu, ali moram reći, ono što je napisano, znači pisano je bezbroj tekstova, i kod nas i u Makedoniji i u čitavom regionu. I sve to što je napisano, slobodno mogu reći, toliko je nekako konfuzno da prosto se pitam da li se namerno skrivaju neki detalji. Pokušao sam da kontaktiram i neke prijatelje iz Makedonije. Ljudi su napisali otprilike ono što su saznali iz svojih novina i to je ono zapravo što sam saznao i ja. Imam utisak da prosto 50% glavnih informacija fali. Mi zapravo i ne znamo ko je Rosica Koceva. Ništa se tu nije detaljno napisalo o toj mladoj ženi koja ima svega 31 godinu. Gde je tačno rođena? S kim je živela? Da li sa ocem? Da li sa majkom? Da li je živela sama? Da li je živela i radila u Skoplju ili u Velesu? Negde se spominje da se bavila nekim modelingom i modom. Spominje se da je volela životinje i tetovaže. Svašta nešto se spominje. Ali oni glavni detalji nigde se ne spominju. Međutim, onako kako sam ja stekao utisak, da ona živi najverovatnije u majčinom stanu sa polubratom i sa porodicom koju je kasnije majka posle preudaje najverovatnije zasnovala sa nekim drugim čovekom. I to u Velesu. Ova mlada žena koja je rođena 1994. godine najverovatnije je u jednom periodu svog života živela i u Skoplju. Da li zbog škole, da li zbog posla, to baš i nisam siguran. I ono što se spominje u novinama, a i što sam saznao od svojih prijatelja, to je da je ušla u jednu turbulentnu, kako bih ja rekao, kancerogenu vezu 2019. godine sa jednim čovekom koji se bavio modom, modelingom i umetničkom fotografijom. To je jedan čovek koji ima 39 godina, rođen je 86. godine u Skoplju i živi u Skoplju. Voleo je isto tetovaže, imaju i on i Rosica ljubav prema tetovažama i prema kućnim ljubimcima. Međutim, kada sam prvi put ugledao fotografiju ovog čoveka, slobodno vam mogu reći, drage dame, evo pogledajte i vi fotografiju ovog čoveka. I moj vam je savjet da kada naiđete na sličnog čoveka sa ovakvim izgledom, nikada nemojte imati posla sa njim. Jer većina ovakvih likova su veoma nasilni. Oni su samom ovom pojavom, kako deluje ova fotografija, veoma iskompleksirani, narcisoidni i slobodno mogu reći malo nastrani na svoj način. A to vam je jedan koktel koji ne obećava ništa dobro. To je jedna eksplozivna, opasna energija koja će se na kraju sručiti na vas i ne daj Bože povrediti vas ili daleko bilo ubiti. A zašto vam sve ovo pričam? Znam veoma veliki broj žena koje su bile u vezama sa ovakvim likovima, kao što je ovaj lik sa fotografije, i te veze su bile veoma toksične, nikakve, opasne i u mnogim slučajevima nasilne. Zato nemojte nikada imati posla sa ovakvim ljudima. A kada vam priđu, pokušajte da na najfiniji način to druženje i priču sa takvim osobama skratite na minimum i da na najfiniji način izađete iz njegovog vidokruga i da ne kažem života, jer ako uđete u njihov život, jako je teško izaći iz te priče. A ko je zapravo bio ovaj mladić? Koga ja zapravo uzimam kao primer osobe sa kakvom ne biste trebali da budete nikada u vezi. Ilija Stefanovski rođen je u Skoplju 1986. godine. Ne znamo i nemamo tačno podataka koju je školu završio. Po opisu svega onoga kako je on funkcionisao u društvu i kako se ponašao sa društvom, ja pretpostavljam da je on bio mamin sin. I najverovatnije je odrastao sa majkom. Otac se nigde ne spominje, niti se spominje da ima braću ili sestre. Uglavnom se spominje on je u centru svemira, pravi mamin sin, koji je okružen ljubavlju i
Mama mu ispunjava sve hirove i želje. E sada, šta je isto opasno kod ovih iskompleksiranih osoba? Oni leče svoje komplekse i prikrivaju ih uglavnom veoma skupom i firmiranom garderobom i nekim drugim fancy predmetima i stvarima. Znači, oni su opsednuti sobom, opsednuti su modom, vole da kupuju najskuplje parfeme. E sada, kakav im je styling, to možete zaključiti iz fotografija. I upravo Ilija je bio jedan od takvih likova. On je svoje lomove u duši lečio tako što kupi recimo cipele od 500 eura ili možda od 1000 eura, kako bi se pohvalio, uzme onu cipelu, napravi selfie sa cipelom kao da telefonira i to da u objavi. Da bi to videli drugi ljudi, njegovi prijatelji, da je kupio neke skupe cipele koje koštaju više stotina eura, a nekada prelazi 1000. Od modnih detalja imao je i srebrni zub. Znači, ne zlatni kao Živka ministarka, jer to više nije moderno, nego imao je srebrni zub. Iz nekog razloga je voleo roze boju, ne znam zašto, ali valjda je mislio da je to u trendu i da se samo pravi muškarci slikaju u roze. To je bio Ilija Stefanovski i to su bili njegovi fazoni i način prikazivanja sebe u nekom svetu i društvu. Naravno, ovi ljudi su opsednuti da putuju svetom, tu nema ničega lošeg, ali ono što je interesantno za Iliju, on obilazi u tim gradovima ne muzeje i neke bitne stvari po kome je poznat taj grad, on će otići da popije čuveni espresso od 35 eura ili matcha latte koji košta u Veneciji, verujem sigurno možda i 100 eura. Možete da zamislite takvog čoveka. Plaća prenoćište u tim skupim hotelima u Veneciji 700 eura ovako, bez problema, za večer. Ilija je voleo kada ode u neki poznati grad da pita ko je najpoznatiji restoran, neki fancy restoran u tom gradu, i kada dođe tamo, on naruči najskuplje jelo, koje košta ko zna koliko, mogu samo i da pretpostavim, i kada ga serviraju onako sa onim dekoracijama, to više i ne liči na jelo nego na neko umetničko delo. I onda šta radi sada Ilija? Ilija se slika sa tim jelom i onda to onako deli na Facebooku kako bi pokazao ima se, može se. To je radio Ilija. Na tim evropskim revijama upoznavao je razne ljude i snimao ih je. Evo jednog baš zanimljivog snimka koji mnogo toga govori o njemu. Ja ne znam šta vi mislite o ovom snimku, ali voleo bih da pročitam to u vašim komentarima. Ilija je voleo nekada da podigne sebi adrenalin sportom. Bavio se snowboardingom i vozio je skate. Ili je bio do ludila opsednut skateboardingom. Putovao je po Evropi i isprobavao skate parkove po raznim gradovima. I slobodno mogu reći nije bio loš u tome. Ali on nije imao samo jedan skate. Imao je mnogo tih skejtova u raznim bojama kako bi ih mogao uklopiti u svoju garderobu, a posebno uz čarapice. I redovno je radio zgibove kako bi bio u kondiciji. Držao je dijetu, radio je vežbe i vodio je računa o svom telu. U zdravom telu zdrav duh, na kraju krajeva to je okej priča, međutim on je to radio kako bi se slikao u tim nekim svojim pozama koje po meni baš i nisu normalne za jednog muškarca. Također sam primetio da je imao bezbroj tetovaža, ništa nemam protiv tetovaža, ali nekada i te tetovaže i styling koji se nabaci preko njih dovoljno govori o tom čoveku. Na grudima je imao tetovažu lobanje teksaškog dugorogog bika. Ova tetovaža ima značenje memento mori, a osim toga i neku skrivenu agresivnu snagu koja donosi smrt. Ispod te tetovaže, znači na gornjem delu stomaka, iznad pupka, postoji natpis One Love. Sada to može nešto da bude u tom reggae ili hip-hop fazonu, ali po meni može da označava da je možda hteo da kaže da je on samom sebi zapravo najveća ljubav. Ili jedina ljubav, što mislim da je tako zapravo i mislio.
Odnosno, hteo je da kaže, ja sam pali anđeo i volim samo sebe i jedinog sebe. Na desnoj ruci, dole blizu zgloba, postoji tetovaža neke maske, koja zapravo označava simbol dualnosti. Zapravo, sve ove tetovaže na njegovom telu ukazuju da se radi o jednom veoma mračnom čoveku koji ima neke svoje mračne misli i koji se na neki način bori sam sa sobom i pokušava da te mračne misli prikrije od drugih ljudi, odnosno svoje pravo ja, ali na neki način simbolizuju te iste tetovaže borbu da hoće jednog dana da izađu na površinu i da kažu svima, to sam zapravo ja, pravi Ilija Stefanovski. Što se tiče njegovog, znači, načina oblačenja, da budem iskren, ja ne znam ni jednog straight muškarca koji bi se ovako oblačio. Doduše, Ilija Stefanovski, ne znam ranije, ali zvanično od 2013. godine ima uvek neku devojku. Da li su te devojke samo maska za nešto drugo ili je on zaista voleo žene, to je sada već neka druga priča. To zapravo znaju upravo te osobe koje su živele s njim. Ali ja moram da kažem da ovakva ličnost, kao što je on, ne voli žene. Bez obzira što je od 2013. promenio 5 devojaka, bar to je ono što je zapisala i policija, a zapisala je policija jer je od 2013. imao 4 turbulentne veze koje su bile ispunjene nasiljem, batinama i devojke su jedva gledale na sve moguće načine kako da se iščupaju iz kandži ovog čoveka. Čak se javila i jedna devojka koja je 2013. godine bila s njim u vezi i dala je za makedonsku štampu intervju gde kaže da je ona sa Ilijom bila u jednoj kancerogenoj vezi godinu dana, više je dobijala batina nego poljubaca od samog Ilije. A kada je odlučila da ga ostavi, posle nije mogla da se otarasi od Ilije. Stalno ju je pratio, proganjao, pojavljivao se iznenada kao fantom u nekom kafiću kada bi sedela sa drugaricama ili sa muškim društvom. Neretko bi znao da bude veoma nasilan i opasan, ne samo za nju, nego i za one koji su sedeli sa njom. Priča kako je jednom prilikom, dok je sedela u kafiću sa prijateljicom, ušao Ilija i rekao: ako mi se ne vratiš, ubiću ti rođenu sestru. A onda je uzeo njen sok i sok njene drugarice i polio je po glavi. I ova devojka je pozvala policiju. Prijavila ga je policiji u Skoplju da je Ilija izvršio nasilničko ponašanje nad njom i da joj je pretio. Policija je to samo uzela na zapis i rekla je da će preduzeti sve mere protiv Ilije. Međutim, posle 2 nedelje, Ilija upada ponovo u kafić dok je ona sedela sa drugaricom i udara je flašom Coca-Cole po glavi i povređuje ovu devojku. Dobro da je prošla sa lakim povredama, doduše imala je 3 kopče na glavi i ona je opet podnela krivičnu prijavu protiv ovog čoveka u policijskoj stanici. I šta se dalje sve dešavalo, mogu i da zamislim. Jer samo posle mesec dana od podnošenja krivične prijave pozvala ju je drugarica i rekla je: u gradu se nalazi nekih 10-ak grafita gde Ilija piše za tebe da si ti najgora K, da si takva i takva i da će objaviti tvoje fotografije sa njim u nekim najbezobraznijim pozama. I kada je ova devojka otišla da vidi jedan od tih grafita, pojavio se Ilija, opet ju je fizički napao i oteo je njen telefon. To je po meni u najblažem obliku rečeno jedan vid razbojništva. I šta je posle radio? Sa njenog telefona slao je njenim drugaricama i drugovima poruke u fazonu: ja hoću da budem sa tobom, želim da imam oralni seks, mislim to sa drugovima i svašta nešto. Ljudi su bili šokirani, posebno ta devojka koja traži da se ne kaže njeno ime i prezime i ona je opet otišla u policiju, policija je privela Iliju i dali su mu upozorenje da to više ne radi.
Ne znam šta je više trebao Ilija da uradi da bi oni preduzeli neke konkretne mere i da smeste ovog čoveka da li u zatvor ili možda u neku ustanovu psihijatrijskog tipa. Jer po meni, kako se ponaša Ilija, on je sigurno čovek sa nekom dijagnozom. Doduše, ja ne znam da li se on lečio i da li od struke ima neku ne znam koju dijagnozu, ali njegovo ponašanje govori da je on jedna upravo takva osoba sa ozbiljnom dijagnozom. Ili ajde samo da analiziramo onu situaciju gde bivši dečko prilazi svojoj bivšoj curi koja sedi sa drugaricom i prosipa im sokove na glavu. Ja stvarno ne znam koji bi se pravi muškarac tako ponašao. S obzirom da po mom mišljenju Ilija nije pravi muškarac, bez obzira što on od 2013. godine pa nadalje stalno ima neku vezu, doduše turbulentnu i kancerogenu, ja mislim da je on imao potrebu da pored sebe ima neku ženu kako bi, eto, dokazao okolini ja imam devojku. I ne samo okolini, prvenstveno majci. Sada najverovatnije pretpostavljam da je on njih šarmirao tako što je radio i obrađivao njihove fotografije kao profesionalni fotograf i onda one se na Instagramu tamo pojavljuju sa profi fotkama, lepe, napućene, napucane, sve ono kako to sada vole da vide savremeni ljudi. I na kraju krajeva, pretpostavljam da su se i te devojke bavile modom, a sada je nekako nepisano pravilo u tom svetu mode da se manekinka zaljubi u fotografa. I na kraju krajeva, pored tih curica sa kojima se on zabavljao, pored njega je prolazila čitava kompozicija lepih devojaka koje su dolazile tu da se slikaju. Naravno, nije on sa svima njima bio. On je bio glavni baja, pravio je te njihove fotke i najverovatnije je birao one devojke koje se njemu na neki način najviše dopadnu jer su specifične u odnosu na ove druge. I preferirao je, slobodno mogu reći, devojke koje imaju ljubav prema tetovažama kao i on i koje vole kućne ljubimce. Zato što je on imao 2 nemačke doge koje je obožavao, a imao je i mačku. I sada će mnogi od vas reći imao je kućne ljubimce, voleo je životinje, bio je dobar čovek. Mislim, u većini slučajeva je to tako. Doduše, on je te pse voleo malo i da maltretira. Oblačio ih je u svoju staru odeću i slikao ih je kao da su modeli. I sada će mnogi od vas reći imao je kućne ljubimce, voleo je životinje, bio je dobar čovek. U većini slučajeva je to tako, ali moram da vas podsjetim da je i Hitler obožavao životinje, i mace i kuce. I toliko je voleo životinje da je čak bio vegetarijanac. Sad ta ljubav prema životinjama uglavnom ukazuje da se radi o jednoj empatičnoj osobi, a u nekim slučajevima to ukazuje da se radi o osobi koja ne voli ljude. I ja mislim da Ilija Stefanovski nije voleo ljude, a ponajmanje nije voleo žene. Šta se dalje dešava u njegovom životu? To je zapravo da je bio u vezama sa još 3 cure posle ove koja je pobegla iz njegovih kandži i isto su i one protiv Ilije podnosile krivične prijave. I jedva su se spasile te turbulentne veze. Ali šta je interesantno? To je znači izveštaj Međunarodnog suda za ljudska prava, da je on 4 žene maltretirao i da su one tražile pomoć policije. Koliko je policija izašla njima u susret i koliko je ona pokrenula neke mere i sprovela ih protiv Ilije, koliko je uspela da prikupi dokaza kako bi tužilaštvo oformilo neku optužnicu protiv Ilije Stefanovskog, to baš i nisam siguran, jer ja vidim da je ovaj čovek na slobodi i da je sve više i više osioniji kada su žene u pitanju. A zašto je sve više i više osioniji? Pa s vremenom ja mislim da zapravo njegov onaj odnosno ona dijagnoza sve je više i više dolazila do izražaja. I on je postajao sve agresivniji i opasniji za svoje emotivne partnerke. I Ilija je tako u tim svojim turbulentnim vezama, ljubomorama koje je kasnije ispoljavao prema tim ženama, u smislu vrati mi se, u smislu maltretiranja, pisanja grafita, javnog objavljivanja nekih fotografija sa kojima je
bio u zagrljaju ili dok su vodili ljubav ili šta su sve već radili, to i ne znam, možda su se one slikale onako u slobodnom izdanju pa ih je on slikao onim fotoaparatom u smislu nastanka neke umetničke fotografije, nemam pojma, a kasnije je to zloupotrebljavao kada ga ostave i onda bi on to javno objavljivao nekim svojim prijateljima, a neretko i puštao na društvene mreže. Sad i u tom ucenjivanju putem eksplicitnih fotografija moram da kažem sledeće. To uglavnom rade žene i na neki način i ovo ponašanje samog Ilije ukazuje da on u sebi ima zapravo neko žensko ja koje se bori sa onim muškim i onda nikada on nije načisto. Šta je on zapravo? U njemu čuči neka crna veštica koja želi da se osveti svim ženama koje se nalaze oko njega. I obično ti ljudi najveći svoj bes iskaljuju prema osobama koji ih vole. I to su zapravo bile, nažalost, te devojke, a mislim da je nasilje trpela sve vreme i njegova majka, ali ona ga nije prijavljivala. U međuvremenu, naravno, Ilija, kada je postao fotograf i kada je počeo da živi na visokoj nozi, on se osamostalnio od majke i kupio je svoj stan. I u tim stanovima je živeo sa svojim devojkama. Voleo je da slika samog sebe svaki dan. On je sebi bio i najlepši i najinteresantniji model. Čak ima i jednu fotografiju gde mu onako 2 banane vise iz usta. Ovakva fotografija može da bude jedna metafora. Ne verujem da je time hteo da poruči kako je veliki ljubitelj voća i povrća, nego nečeg drugog. 2019. godine upoznaje Rosicu koja je radila za jednu kompaniju koja je objedinjavala neke modne kuće. I najverovatnije da je putem te mode i raznoraznih tih dešavanja i upoznala Iliju. I počeli su da se zabavljaju. Ono što je Iliji bilo posebno drago, to je da je Rosica imala i ljubav prema tetovažama, a takođe i prema kućnim ljubimcima. I rodila se ljubav, barem je tako mislila Rosica. Šta je mislio Ilija, to je samo on znao u njegovoj glavi. Međutim, moje lično mišljenje je da je Ilija prema Rosici imao veoma ozbiljne namere i da je on rešio da se oženi ovom devojkom i da dobije i decu sa njom i da najzad ostvari snove njegove majke. A njegovi snovi su se samo vrteli oko skupih cipelica, skupe garderobe, žutih čarapica, mačolate i tako tih stvari. Sada, muškarac koji ne osjeća pravu ljubav prema ženama, on se prema tim ženama ponaša grubo i kontrolišuće. Počinje umesto ljubavi da prema njima pokazuje neku mržnju, a zapravo prava suština je što on ne osjeća dovoljno veliku privlačnost prema toj ženi da bi je voleo. Tako se ponašao Ilija prema Rosici. On je imao takve ispade prema njoj gde je on nju prebijao, tukao, mislim svašta joj je radio. Kako je ona sve to trpela, to je samo ona znala. I na kraju krajeva moram da se zapitam zašto je ona to trpela. Ona je bila zaista jedna veoma lepa mlada žena. Mogla je da bira koga god hoće. I ona od toliko lepih momaka tole u Makedoniji izabere baš tog lika u žutim čarapicama. Sada, ja zaista ne znam šta je on imao to što drugi nisu imali, da li je upravo u tome fora u tim čarapicama žute boje, to baš i ne znam i nisam siguran. Doduše znam i jednog čoveka koji važi za velikog švalera i uvek na te prve sastanke odlazi u crvenim čarapama. To radi i dan danas. Sada, da li mu to daje neku sigurnost? Pitao sam ga zašto to radi, kaže to tako brate treba. Ili od seksa nema ništa. Bilo kako bilo, njihova turbulentna veza traje punih 5 godina. Od 2019. do oktobra meseca 2024. trpela je ona sve i svašta, i batine, i maltretiranje, i odlučila je da tog oktobra 2024. godine stavi tačku na sve to. Njih dvoje su raskinuli. I sada, naravno, pošto je Ilija imao neke ambicije prema Rosici, on je ovo doživeo kao grom iz vedra neba.
Počeo je da maltretira Rosicu, da joj preti, da svašta nešto priča. Međutim, ona to u početku nije shvatila za ozbiljno, rekla je, ma dobro, oladit će se on od mene, i vratila se ona za Veles, živela je u svom stanu, kontaktirala je svoga oca redovno, išla je kod njega, pričala i družila se sa drugaricama. Drugarice su joj rekle, ma šta te briga, naći ćeš ti ovde u Velesu novog dečka. Naravno, počela je ona da flertuje sa jednim momkom, veza je bila maltene u samoj najavi i upravo tu negde pred Novu godinu, decembra meseca 2024. godine, Ilija je ponovo nazvao Rosicu, počinje sa njom razgovor, kaže, Rosice, ti odlično pričaš bugarski, ja treba da idem nešto do Sofije, ajmo zajedno, treba tamo da kupujem neku garderobu, svašta nešto, pođi sa mnom kako bi mi ti pomogla da se što bolje sporazumem sa Bugarima i vraćamo se nazad sa Skoplje. Naravno, naći će se tu i nešto lepo i za tebe. Pretpostavljam, mislio je na garderobu. Međutim, ko zna šta je mislila Rosica, jer je po meni suluda priča što je prihvatila da krene sa Ilijom za Sofiju. Otišli su oni tamo, Ilija je kupovao šta je kupovao i šta se dešava? U povratku za Skoplje, Ilija je napadan prema Rosici. On želi da je ubedi da se ona njemu vrati. Postaje i agresivan. U jednom trenutku Rosica čak je pokušala da iskoči iz auta. On je hvata za kosu, vraća je u kola, naređuje da dobro stavi pojas, stao je sigurno pored autoputa, tu joj je održao i lekciju lepog ponašanja i ubeđuje je da ona te večeri ode kod njega u Skoplje i da tamo prespavaju. I Rosica kaže, dobro, prihvatam, ali da dođe i tvoja mama. I sada on pred Rosicom zove majku, mama, dođi kući kod mene tamo u stan, dolazim sa Rosicom. Najverovatnije, kada je to čula Ilijina majka, da je njoj to bilo veoma drago, jer ona je volela Rosicu i nadala se da će se ona udati za njenog Iliju. I sada je žena odmah kada je to čula, očekivala je možda i neku lepu vest, odmah je otišla u sinovljev stan, sačekala je tamo mladi par da dođe. Odmah kako su došli u stan, Ilija je počeo da tuče Rosicu. Baš je dobila dobre batine u samom startu, odmah je htela da zove policiju, međutim Ilija je njoj oduzeo telefon, nije dozvolio da ni sa kim komunicira, takođe je naredio svojoj mami da preda svoj telefon Iliji i da joj ne pada na pamet da slučajno zove policiju. I nastavio je da maltretira Rosicu. Ona je bila faktički oteta i bila je u zarobljeništvu čitav jedan dan. Tek sutradan predveče nekako je Ilijina majka ubedila Iliju da pusti Rosicu kući, jer je navodno Rosica rekla njoj kako ona planira da nađe nekog psihologa, kako bi joj pomogao da prebrodi neku svoju krizu, jer, kako je rekla, nije kriv Ilija što smo se razišli, kriva sam ja, želim da se sada konsultujem sa nekim psihologom i sigurno ću najskorije vreme da se pomirim sa Ilijom. Naravno, to je sve Rosica pričala onako kako bi šarmirala majku i kako bi preko nje pokušala da ubedi Iliju da je pusti. Ilija ju je zaista pustio, vratio joj je i telefon i šta radi Rosica? Rosica odmah odlazi i prijavljuje Iliju u policijsku stanicu u Skoplju. Oni su je tamo saslušali, uzeli su prijavu, a onda su je uputili da ode do urgentnog centra kako bi je pregledali i kako bi uzela lekarsko uverenje o eventualnim povredama. I naravno, posle toga su joj rekli, kada uzme to lekarsko uverenje, da ode u neku policijsku stanicu koja se nalazi tamo u mestu, odnosno u naselju koje se zove Kisele vode. I Rosica je otišla tamo i dala još jednu prijavu. I to se sve dešava u decembru 2024. godine. I ono što moram da kažem, osuđujem svaku ženu koja nasedne na priče svog bivšeg partnera, zašto posle raskida veze u oktobru mesecu
Rosica je rekla Iliji svoje sudbonosno ne. Ne želim više da te trpim ovakvog. I šta je to nju moglo da natera da onda sada krene za Sofiju, da bude tamo s njim i onda u povratku da doživi maltretiranje, a kasnije i u stanu. Sva sreća što je uopšte i došla do Skoplja. Mogla je Ilija da je likvidira u Sofiji, da je baci u neki šaht, nikad je ne bi ni pronašli. Vodila bi se ako bi je i našli kao NN leš. Ne bi ni znali da je ubijena i da je došla iz Makedonije. I sada ide jedan veoma turbulentan period za Rosicu i za Iliju. Ilija počinje telefonom sada da preti svakog dana Rosici: ako mi se ne vratiš, ubiću te. Ili ćeš biti moja ili ničija. Pa onda preti: ubiću ti brata. Pa onda preti: ubiću ti oca. I Rosica sve uredno prijavljuje. I to su znale i neke njene prijateljice. I sada ću vam ja pročitati jednu hronologiju tih prijava, koje je sve Rosica podnela protiv Ilije Stefanovskog. Pa vi sami procenite da li su zatajile institucije ili nisu. Mislim, ovo je zaista zaprepašćujuće. Ja uvek kažem, drage dame, prijavite svako nasilje. 25.3.2025. godine Rosica ponovo odlazi u policijsku stanicu u Skoplje kako bi proverila šta se uradilo sa njenom prijavom koju je dala u decembru mesecu. I ponovo daje i podnosi krivičnu prijavu da ju je u prosincu prethodne godine, odnosno u decembru prethodne godine, psihopat pokušao zadržati u stanu u Skoplju, te je nad njom naneo više lakših telesnih povreda za koje ima lekarsko uverenje i da je podnela krivičnu prijavu po članu 130 stavka 2 Kaznenog zakona Republike Severne Makedonije. Zatim, 10.4.2025. godine u Osnovnom javnom tužilaštvu u Velesu podnosi ponovno krivičnu prijavu za isto delo i protiv ovog čoveka se podnosi krivična prijava i pokreće se postupak zbog ugrožavanja sigurnosti iz člana 144 stav 3 tačka 1 za događaj koji se desio u decembru i za događaj koji se desio 20. februara 2025. godine, a to je pretnja. Takođe, u februaru mesecu te iste godine podnosi još jednu krivičnu prijavu protiv Ilije zbog nasilja iz člana 386 stavka 3 tačka 1. Takođe, 4.3.2025. godine zbog nanošenja lakih telesnih povreda, znači opet je sreo Rosicu i pretukao je u Velesu, ona podnosi krivičnu prijavu zbog nasilja, znači opet 386 stav 3 tačka 1. Još jedna, znači, priča, dok se čeka da se realizuje bilo koja prijava, ona je dobila ponovne batine. Šta se u međuvremenu dešava? Isto kao što se dešavalo i onim prvim devojkama, svuda po gradu su sada grafiti na kojima piše najpogrdnije o Rosici. Da je ona da je ovakva, da voli da radi ove stvari te one stvari. Takođe, na pijaci, preko nekih svojih ljudi, Ilija je pustio u promet jedan USB koji je išao, znači, od ruku do ruku i koji se vrteo i po nekim kafićima i prikazivale su se neke slike koje su bile veoma kompromitujuće za Rosicu i to je sada prosto strašno i za pričanje. Mogu da samo zamislim kako se osjećala Rosica, a i njena porodica. I šta radi Rosica? Ona podnosi opet krivičnu prijavu protiv Ilije zato što je na ovaj način ucenjuje, maltretira i kompromituje. Međutim, policija je to uzela opet na zapis, predala je tužilaštvu. Šta se sa tim sve radilo? Da li su oni imali uopšte nameru da podignu optužnicu protiv ovog čoveka ili da ga, kako je i trebalo, uhapse? To su samo oni znali.
Međutim, zbog nasilja, pretnji, ucena, da ne bi sve sada čitao jer trebala bi mi još jedna emisija, ja ću samo da vam nabrojim koliko je ukupno Rosica podnela krivične prijave, što u Velesu, u policijskoj stanici i u sudu, a što u Skoplju. Ona je podnela, evo sada ću vam izbrojati tačno. Koliko? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Znači, u periodu od 25.3. pa do perioda 10.9.25. godine, znači do 10. septembra 2025. godine, Rosica je protiv Ilije podnela 10 krivičnih prijava, računajući i onu jednu iz decembra prošle godine, ukupno 11 prijava. Jedna od njih je bila i osnovna sumnja da je možda Ilija ukrao automobil njenog oca u maju mesecu 2025. godine, koji je zapravo koristila Rosica i bio je parkiran ispred njenog stana i nestao je. Kasnije je pronađen zapaljen. Odmah uveče Rosica dobija preteće poruke sa nepoznatog broja gde kaže ili ćeš biti moja ili ničija, ubiću te, pobiću ti celu familiju. Sve to prijavljuje ova devojka, međutim, kažem, od 11 ukupno prijavljenih krivičnih prijava, malte ne da se ništa nije preduzimalo. Doduše, sud u Velesu je podigao neku optužnicu, pozvao je Iliju, izvršio je neko saslušanje, izrekli su mu prvo neku meru zabrane prilaska. 10. septembra Iliji Stefanovskom bilo je suđenje i Osnovni sud u Velesu donosi presudu kojom se izriče alternativna mera zabrana približavanja i uspostavljanja kontakta s Rosicom i sa njezinim partnerom. Zato što je ovaj čovek pretukao i partnera Rosice Koceve, koja je umeđu vremenu pronašla novog dečka i počela je da se zabavlja s njim. Ilija ih je sreo i izudarao i nju i njega. A zbog onih ranijih prijava, sudovi i policija će raditi po službenoj dužnosti. Bar su tako obećali. Šta se dešava u međuvremenu? Da li Ilija Stefanovski poštuje ovu presudu zabrane prilaska Rosici, njenom partneru i njenoj porodici? Poštovao je nekoliko dana i onda 15. septembra, samo 5 dana posle izricanja ove presude, Rosica je bila sa svojim partnerom kod njega kući, pokušala je da dobije svoga oca telefonom, nije se javljao. Telefon zvoni, on se ne javlja. Zvoni na fiksni telefon, telefon zvoni, tata se ne javlja. Šalje poruku ocu, tata, da li si u redu? Ne javlja se. Njen otac, Kiro Kocev, čovek koji je star 74 godine, koji živi u kući sam, ne javlja se na telefon. I to je jako, jako uplašilo Rosicu i ona je zamolila svog emotivnog partnera da odu zajedno tamo i da vide šta se dešava. I došli su pred samu kuću, ušli su u dvorište, dolaze do vrata, prvo je pozvonila na vrata, niko se nije javio, ona uzima iz svoje torbice ključ, otvara vrata i kad je otvorila vrata, na njeno opšte zaprepašćenje, pred njom je stajao Ilija Stefanovski. I ni manje ni više nego je u ruci držao nož. I prvo šta je uradio, jednim snažnim udarcem zadao joj je ubod u stomak. Rosica, kada je primila taj udarac, odmah je klonula. A šta radi Ilija Stefanovski? On se vraća nazad u kuću i zaključava se. Rosičin partner je prestravljen. Uzima Rosicu onako snažno, drži je čvrsto, odmah je pozvao hitnu pomoć i policiju. I rekao je policiji šta se desilo. I policija je odmah došla je hitna pomoć, ubacila je Rosicu u vozilo i odvezli su je u urgentni centar u Velesu. A policija razvaljuje vrata,
ulazi u kuću, pronalaze pored stola telo nesrećnog Kire Koceva, čoveka koji ima 74 godine, koji je ležao i nije davao znake života. Naravno, policajci su krenuli u pretres stana, našli su Iliju Stefanovskog, koji je ležao u lokvi krvi i koji je davao znake života. Odmah su pozvali hitnu pomoć, ušli su ljudi sa kompletnom opremom, uzeli su telo Ilije Stefanovskog i uz pratnju policije prevezli su ga do urgentnog centra u Velesu. Međutim, ovaj čovek je obilno krvario i tamo je prestalo da kuca njegovo srce. Šta se dešava sa nesrećnom Rosicom Kocevom? Lekari su se borili za njen život, međutim, posle samo pola sata od prijema u urgentni centar u Velesu, prestalo je da kuca srce ove mlade i prelepe devojke. Epilog ove priče da Ilija, o kome smo pričali, Ilija Stefanovski, je ostvario svoje pretnje. Rekao je da će ubiti Rosicu i njene najmilije. Ubio je njenog oca i kako je kasnije policija uviđajem to utvrdila, prvo je zapravo nastradao nesrećni Kiro u svojoj kući. Znao je on Iliju, pustio ga je, sigurno je mislio da ovaj mladić ima nešto sa njim da razgovara. Međutim, on je na prevaru ubio ovog nesrećnog čoveka. Kiro Kocev je nastradao samo zato što je bio otac nesrećne Rosice Koceve. A kasnije, kada je video poruku na njegovom telefonu da stiže Rosica sa svojim emotivnim partnerom, on se psihički pripremio da priredi dobrodošlicu i Rosici. Samo što ja to nikako ne bih nazvao dobrodošlicom, to je zapravo nešto najmonstruoznije što je ovaj mladić mogao da zamisli u svojoj bolesnoj glavi. Jer ubeđen sam da je on sve vreme svog života imao neku šifru i da je sa tom svojom bolešću živeo čitavog života i prikrivao se iza ljušture jednog uspešnog mladog čoveka koji je uspeo u svetu mode i fotografije. I kada sagledamo ovaj slučaj kompletno ovako, na osnovu svega što imamo, zakazale su institucije, u principu zakazao je ceo sistem. I prosto ne postoji način ovde kod nas na Balkanu da neka žena reši ovakav sličan problem. Odnosno, naše institucije nemaju način da rešavaju ovakve probleme. Pre svega, neozbiljno shvataju svaku prijavu. Kada dođe jedna devojka, kao što je bila Rosica, da prijavi ovakav slučaj, obično kažu, pa to je vanbračna zajednica, oni nisu venčani, oni nemaju dece. Ona nije prioritet, ona to može da reši sama. Ne želim više da živim sa tobom i kraj priče. A to što je on zaveden još od 2013. godine kao nasilnik i što je maltretirao malte ne kao serijski nasilnik 5 devojaka i na kraju je izvršio dvostruko ubistvo i digao ruku, kriv je samo on i krive su žrtve. I o njihovim problemima se tek priča kada budu ubijene. Eto, takav je naš mentalni sklop, nažalost. A ovi nasilnici, oni imaju decenijski staž nasilja i sve više i više su agresivniji. Mogao je on da napravi i mnogo strašniju priču, mnogo veći masakr nego što je uradio. Međutim, i ovo što je uradio je prestrašno i šta mu je to trebalo? Šta je time hteo da dokaže? Da je lud ili da nekog voli? To nije ljubav. On je pre svega mislio da možda voli samog sebe. To je na kraju krajeva i napisao na svom stomaku. Možda je hteo iz poštovanja prema onom istetoviranom krilatom demonu da prinese neku žrtvu. Možda je u svojoj ludoj glavi zamislio ko zna šta, ali ovo što je uradio je strašno i ostaće upamćen ne po svojim delima, nego po zločinu i po nedelima. I ovakve pojave, znači pričam
za period nasilja koji je on radio u periodu od 2013. pa do 2019. godine treba da budu siguran znak da se radi o čoveku koji će na kraju svo to svoje nasilje krunisati nekim ubistvom. Nažalost, to se pokazalo tačnim. I ne samo u ovom slučaju, nego u svim slučajevima koji se dešavaju u regionu. Trebamo da se probudimo iz učmalosti. Trebamo da nateramo naše institucije da rade svoj posao i da zaštite one koji traže zaštitu od tih istih institucija koje mi na kraju krajeva održavamo svojim poreskim doprinosima koje dajemo budžetu. I oni su dužni prema nama kao prema građanima da rade svoj posao. A ako nisu zadovoljni svojim platama i svojim statusom, neka podnesu ostavke, a ignorisanje tuđih problema je zapravo saučesništvo u vršenju krivičnog dela nečinjenjem, jer i nečinjenje je krivično delo i na kraju krajeva trebalo bi da se uvede gonjenje zbog nečinjenja po službenoj dužnosti. Takođe, moram da kažem da je Makedonija prva zemlja u regionu koja je femicid stavila kao posebno krivično delo, za razliku od drugih država u okruženju. Ali i ona, kao i ove zemlje koje ga nemaju u svom krivičnom zakoniku, ne preduzima ništa da zaštiti žene, samo zato što su žene. I moramo promeniti sve, pre svega u našim mozgovima. Moramo izabrati takve vlade koje neće samo obećavati, nego koje će zaista raditi i štititi interes i prava žena. Jer žene su ugrožene u celom regionu samo zato što su žene. I zbog toga, na kraju svega ovoga što sam danas pričao, mogu samo reći ono što sam bezbroj puta i rekao, a što stvarno i iskreno mislim. A to je stop nasilju nad ženama. I birajmo ljude koji će štititi prava i interese žena, a ne tamo nekih fićfirića u žutim čarapicama. I zbog toga, drage dame, kada izađete na glasanje i kada uzmete u svoju ruku hemijsku, znajte da odlučujete o svojoj sudbini i birajte osobe koje će vas predstavljati iz vaših redova, a to su pre svega dame i gospoda koja zaista svojim zalaganjem obećavaju da će se boriti za interes žena u regionu. Jer samo nas to može spasiti iz ovog ludila koje svakog dana traje i kome se ne vidi kraj. Ja vam želim svako dobro i sa nestrpljenjem očekujem komentare u vezi ove emisije, a do sledeće ja vas pozdravljam i ljubim.